Kada se jedna vrata zatvore, pravilo je da se neka druga otvore. Tako je uglavnom u životu, pa izuzetak od pravila nije bila ni porodica Janković iz Vlaškog Polja. Naime, kada su ostali bez posla u potrazi za egzistencijom, setili su se voćnjaka. Voćnjak je toliki koliki i može u zavisnosti od godine da rodi malo više ili malo manje, ali pitanje je bilo kako sada da zarade više. Setili su se sušenja voća, dodatnog posla kojim bi ostvarili višak vrednosti i tako obezbedili opstanak. S obzirom da smo prodavali tu jabuku preko zime, vidimo došto je božićni praznici i tu je krenulo malo ta sušeno voće sa boljom prodajom. I onda dođemo u nedelju, ja i supruga, da kupimo jednu manju sušaru i da krenemo sa sušenjem voća. Od te ideje koja je krenula da kupimo prvo sušaru, što je bilo jako teško, onda tek počinju problemi. Šta onda da radimo? Onda smo krenuli prvo sa šljivom, pa je onda šljiva malo krenula, pa onda smo krenuli jabuka, čips, pa jabuku, krišku, pa onda dunju, pa bresku, pa kajsiju, pa višnju, pa trešnju, pa borovnicu i sad ne znam nija sve šta sve ne sušimo. Mada bi se na prvi pogled moglo zaključiti da je odmah sve krenulo kako treba, nije bilo tako. Najveći problem su imali sa tehnologijom sušenja, konkretno kod šljive, jer stvar nije samo u tome da plodovi prođu kroz sušaru. Susret sa tržištem im je bila velika opomena. Ljudi su malo gledali, kaže, to baš nije onako kako treba, pa ona zna, treba da bude da se malo sija, pa to sve, se stavi malo šećera ili se stavi šta treba, mi to nismo znali, ona je bila ukusna i sve, ali je tu nešto falilo. Pa onda je morao mnogo toga i da se nauči. I posle toga kad smo naučili, sve je to krenulo malo bolje. Pa kad smo to savladali, onda smo krenuli sve ovo ostalo. Ovo, da vam napomeni, sve ovo ostalo, što i o jabuku, i krušku, i dunju, i bresku, i kajsi, i sve ostalo, ja nisam video nigde. Jer to ovdje u Srbiji niko ne radi na ovaj način. Došli smo na ideju da probamo i onda su to naši prijatelji i rodbina probali šta i kako i onda nekome smeta, nije dobro ovo, nije dobro ono. I onda smo krenuli da mi to sve popravljamo. I sad smo tek došli na neki nivo, ali to je međuvremeno prošlo neki 10 godina. I ovdje nemate nikakvog dodatka, ni šećera, ni konzervansa. Znači, samo je osušeno onako kako je u prirodi, donesemo ovdje i seckamo na kolutiće ili na kriške, stavimo u sušaru, osušimo i upakuje se u ove naše kantice i to je kraj priče. I onda tako ide do krajnjeg potrošača. Osim što su se ispraksovali, stekli iskustvo da posao koji su odabrali rade najbolje, vremenom su stekli solidno, ali ne i dovoljno tržište gde plasiraju svoje proizvode. Međutim, s obzirom na to da se dobar glas daleko čuje, počeli su da im se javljaju ljudi koji su želeli da im Janković i uslužno osuše njihovo voće, pa se i posao tako dodatno proširio. Iz cele Srbije nam donose uglavnom to sirovo voće koje oni imaju, mi to njima osušimo, oni to dobiju osušeno i onda lepo njima, lepo nama i onda smo svi zadovoljni. Tako se sušara dodatno uposlila, ali prioritet je sobstveno voće i tržište koje treba namiriti. Sezona zato počinje već sa berbom prvih voćnih vrsta koje su interesantne za sušenje. Kad krene breskva i kajsija, to je neki početak jer ono prvo stiže, naravno i višnja i trešnja. Od tad pa nadalje, kad se to završi, posle u nekom periodu počinje i šljiva da se suši, pa onda jabuka i sve ostalo ide i onda to ide preko cele zime do proleća dok ima tog voća konzumnog, pa onda može da se suši, da ne propadne nekom ili da se to iskoristi. Da. Sad ovaj decembar mjesec i tamo oko Božića, to se najviše prodaje kad krene postovi i onda ljudi počinju to da kupuju, pogotovo kod nas, ko zna šta imamo u našoj paleti, ko jednom kupi, uglavnom dolazi ponovo. Tako da tu nema problema što se tiče toga. Počinje sad malo, dolazi nam i kod kuće i šaljemo najviše po uzećem i tako da to ide dosta dobro sad. Naš sagovornik objašnjava je da je za običnog čoveka neshvatljivo koliko treba kilograma svežeg voća da bi se dobio samo 1 kilogram suvog. To zavisi od voćne vrste, ali zato sušeno voće ima svoju cenu koja je za mnogi visoka zbog čega ljudi uglavnom u periodu posta i oko Božića kupuju ove proizvode. Naš narod nije navikao na to sušeno voće. To je za sad još im kažu da je malo luksuz, malo je skupo što jeste, ali nažalost veliki su radmani, a i sad odnos i sirovog i suvog zna da bude tu malo razlika i onda to mora da bude malo i viša cena, ali je kvalitet toliko dobar da to uopšte nije toliko skupo koliko to zapravo i vredi. Vojvodina, Novi Sad ide tamo najviše, najbolje,
mada kod nas u Beogradu malo kako smo se mi pojavili, malo smo gledali da to promovišemo, pa u nekim momentima i segmentima to počinje malo da se širi, pa ljudi malo probaju, pa kad vide da je to mnogo lepo, malo neki se puno iznenade zapravo koliko je to dobro. I onda počinju da to koriste i sad evo pomalo sad bojaživo, ali se nadamo da će u nekom narednom periodu da se to sve popravi, da će to sve da bude dobro. Oni koji su se uverili u kvalitet i znaju vrednosti sušenog voća, dolaze direktno kod Jankovića i kupuju. Drugi naručuju telefonom ili preko interneta, pa se proizvodi šalju na kućnu adresu. Sušeno voće se iznosi i na pijacu na Vidikovac u Beogradu, a deo se proda preko nekih manifestacija koje popularišu zdravu hranu. Osim te šljive koja je osnov naše Srbije i naša Srbija je poznata po toj šljivi, taj čips je jako lepo krenuo i ta kruška vidimo kako je jako interesantna. To je se nešto izdvojilo, mada je sve ovo ostalo ide, sve zavisi ko šta voli, ali to je nešto što bilo gdje da se pojavite taj čips, kad ponesemo već džačiće fine, svi pitaju šta, kako, mogu li da probaju, tako da u suštini to najviše ide. Najviše znači ide ta kruška viljemovka, šljiva i taj čips od jabuke. Jabuke imamo i zlatni delišes, imamo ajdared i imamo greni. Tako da neko voli slatku, neko kiselu, za svakoga ima po nešto, tako da to je, bude na kraju svako zadovoljan. Voćne vrste koje nemaju nabavljaju od voćara iz okruženja. Već imaju kontakte i znaju gde šta mogu da otkupe. S druge strane, kupuje se samo voće koje rađa kod nas. Ono što se uvozi sa nekih drugih meridijana ne suše. Zvuči jednostavno, ali treba otkupiti nekoliko tona od svake voćne vrste i blagovremeno osušiti. To je po najmanje par tona po svakom ovom šljivi ili šljiva ili recimo šljive smo ove godine sušili neki 5-6 tona. To je recimo za ove velike proizvođače, oni to stave jer mi tamo stavimo nekih 200 kila po jednom turnusu, tako da je to za nas ogromna količina, ali za to sušimo mnogo više sve ostale. To je po nekih par tona, što je jako veliki posao za ovako malu sušaru, ali ove male sušare za to daju jako dobar kvalitet. Što je manja sušara, bolji kvalitet. I još jedna stvar bitna, možemo da kontrolišemo temperaturu. Najbitnije je da u cijeloj sušari bude slična, da ne kažem ista temperatura, što je jako teško postići, pogotovo u velikim sušarama. Ove male sušare, pa to i može, a velike sušare bi to jako teško mogli da postignu, zato mi imamo tu neku prednost i zato su nam jako kvalitetni proizvodi. Posla ima i kod pripreme pre nego što voće uđe u sušaru. Kod šljive najmanje, ali kod ostalih voćnih vrsta potrebno je odvajanje dela sa semenkama, pa seckanje na kolutiće određene debljine, a to je sve pipavo i radi se ručno. Na kraju sve to treba naplatiti, a ove godine treba i nabaviti, platiti, pa i naplatiti kroz robu i energente koji su za sušaru neophodni, a svedoci smo kakva je situacija na tržištu i kakve su cene. Energenti su zapravo ključ u cijeloj priči. Ja sam došao na neku ideju da napravimo neku seckaricu za granje koja ima u neograničenim količinama i svi smo mi bacali, ja sam je bacao, ali zato sad koristimo i zapravo tu se pravi neka razlika, da je neki drugi energent, struja ili gas ili bilo šta, mi apsolutno ne bi mali koristi da ovo radimo. Mi imamo neku mašinu za seckanje granja, tako da mi gledamo svi koji imaju komšiluka, oni što bacaju pale, mi to gledamo da iskoristimo i seckamo i onda sa tim koristimo, ložimo u sušaru i onda pravimo, da kažemo, neku dobit. Ova godina je baš bila, puno smo sušili, pa jedno 100-150 kubika smo sigurno potrošili, a naravno to još nije kraj, tek imamo da sušimo, tako da nadamo se da u narednom periodu moramo da doteramo puno toga, da i seckamo i onda da koristimo, tako da nadamo se da će da bude to. Ljubomir sam posao obavlja samo uz pomoć supruge. Za sada dogovor kuću gradi, što znači da sve funkcioniše kako treba. Očekuju da bi uskoro u posao mogao da se uključi sin. Svakako, pomoć će im u narednim godinama dobro doći. A mi gledamo da zadržimo kvalitet, tako da ćemo ja i supruga verovatno da nastavimo ovako u narednom periodu. Može da se još poveća kapacitet, još ne možemo da živimo do ovoga, ali nadamo se da će u narednim godinama da se još proširi i hteo sam još nešto da naglasim, da imamo jako veliku pomoć od naše opštine. Mladenovac, oni nam pomažu da izlazimo na ove sajmove na čelu sa Gocom Bjeličić i
Zoranom i Otićem, oni nam pomažu puno da se pojavimo na svim ovim sajmovima i da možemo da malo reklamiramo naše proizvode, tako da možemo i da se to proda i za sad to počinje da daje neke rezultate. U poslednje vreme na uslužno sušenje stiže im i poneka povrtarska kultura i lekovito i začinsko bilje. Iako je za Jankoviće primarno voće i tu su se ispraksovali, prihvataju i ovakve zahteve. To im je izazov da vide da li mogu i kako će da bude. Ko zna, možda baš nešto iz tog novog programa se pokaže kao pogodak na nepredvidivom tržištu i bude dovoljan dodatak da bi do kraja zaokružili finansijsku računicu i živeli spokojno.